ozbiljno spratite od početka i znam da je i vaša pozitivna energija pomogla da deo našeg rezultata bude bolji. Mi se borimo sa problemima kao i svi, probamo da budemo jači i bolji iz poraza i problema koje imamo. Na neke stvari ne možemo da utičemo, kao što je bilo i na ovoj poslednjoj utakmici gde je jedan nerealan broj igrača, gde dve nedelje ne možemo da igramo ni 3 na 3, a kamo li 5 na 5. Tako da kažem, jako sam zadovoljan, baš zadovoljan, mladi momci su pokazali da imaju potencijal i karakter i kvalitet i to je ono na čemu mi baziramo naša pozitivna razmišljenja. Pa realno, mi smo startovali jako loše, znate, ali iza toga smo se podigli, iskoristili naše kvalitete, pokazali da stvarno imamo jednu veliku veru i ono što smo pominjali, da ćemo igrati brzo i atraktivno i kvalitetno, uspeli da igramo čitave zime. Svi kažu da je naša grupa jača, ali evo, idu utakmice koliko od 5. februara kreću, pa ćemo imati prilike brzo da uporedimo i da vidimo gde smo. Nama je prvo kolo protiv Zemuna, dvorac Zemun, tako je bio drugi u ovoj grupi tamo, preneo je najviše bodova, tako da je to baš derbi. Igramo u gostima, nadam se da ćemo napraviti jedan veliki break, sve ćemo uraditi da do toga dođe. Oni su dobili 2 dana, 3. dana već radimo. Probamo da se stabilizujemo, zalečimo, ozdravimo, prezdravimo i tako dalje. Nastavljamo sa radom, radit ćemo i narednog vikenda. I 5. februara idemo za Zeman. Iza toga jedna kući, pa oto potom jedna po jedna, kako mi kažemo još ova, ali bukvalno će biti još ova. Nemamo Đokovića, Bogdan Petrović je već mesec nešto van parketa, očekujem da se vrati. Đonić je bio u problemu, Lazar Dimovski u problemu, Nikola Gašić u problemu, Srakinja Stanković u problemu. Ne znam da ne zaboravim, ali onako, ovo mi je na glavi, znam da je petorica baš konkretno, tako da smo izmišljali, trudili se da uradimo najbolje što može. Svi ostali momci su dali maksimum i ja im čestitam na zemlji. Biće optimizma puno, siguran sam u to. Trenutno, kako kaže, preboljevamo pa se restartujemo i onda ide sa osmehom i sa dobrom voljom i željom.